Grand Narodna televizija svečano je obeležila godinu dana uspešnog rada. Raznoliki formati emisija, najbolja narodna muzika i najkvalitetniji izvođači samo su neki od razloga zbog kojih rado ostajete uz program naše televizije. U specijalnom izdanju emisije Grand News pogledajte kako se slavila godišnjica na televiziji i to na grandiozan način. Dobra vam noć, prijatelji! Grand Narodna televizija proslavila je prvu godinu postojanja i to živim četvoročasovnim programom u kojem su vodeća TV lica ugostila najpoznatije pevače iz Grand produkcije. Svi oni imali su samo reči hvale i najlepše čestitke za prvi rođendan televizije. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan, našem grandu rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo, uspešan nam bio, živeo, živeo i srećan nam bio. Grand Narodnoj televiziji želim od srca da ima, eto neka bude dupla karijera moja. A ja sam nedavno proslavila 40 godina. Malo li? Ja ne prestajem da igram kako sam ušla. Nemam pojma, ovo je bolje od novogodišnjeg programa, definitivno. Prvi put, evo, koliko sam dugo na estradi, ja ulazim, svi su nasmejani, svi su ono, wow, koliko je ovdje lepo. I zaista jedan divan povod. Godina dana je tek kao malo dete kad raste, ali Boga mi, ovo dete ubrzano i tekako raste i nadam se za koju godinu da će da bude gigant, naravno verujući ljudima iz Grand produkcije i znajući kako oni to rade, da će to biti tako ljudi. Grandiozno, sve na veliko, sve na široko, svi su veseli, pevamo uživo, što je mnogo lepo. Puno kolega, džuska se, svira se, kao novogodišnje snimanje. Opa, idemo! Čestitam svojoj televiziji koja mi je promijenila život. Čestitam joj rođendan i samo neko ovako nastavi i bit će najbolja televizija ko što jeste. Danas je kao novogodišnja žurka. Ovaj, stvarno je spektakularno, pravi show, jako lepo žurka i stvarno uživamo. Pa ne znam šta bih dodala, slažem se sa Petrom, imam osjećaj kao da je nova godina. Znači baš onako emotivno. Eto da čestitamo Grandoj, to je našoj televiziji, rođendan i samo neko ovako nastave. Možete slobodno da stavite tiplometar kod mene. Sjećam se tog prvog dana kad sam davao baš za vas u emisiju izjavu, rekao sam da mi je kao da sam dobio sina. A ovo je sad, znači, sin mi napunio godinu dana i super je mali, mogu vam reći, napreduje, znaš kakav je. Svi znaju kako izgleda i koliko je sladak i debuca, debeo. Tako, dobro je porasto za godinu dana. To je to, hajmo svi da igramo. To je to, hajmo da se volimo. Iako je trenutno u Majamiju sa sinovima i suprugom, Lepa Brena nije propustila priliku da se obrati kolegama i saradnicima preko Skype-a i poželi Grand televiziji dugo trajanje. Dobroveče Grand televiziji, naravno svim našim prijateljima i pre svega svim saradnicima i sa ljudima sa kojima smo počeli da radimo i sa kojima smo otvorili ovu televiziju. Dobroveče naravno svim našim gledaocima. A vidim da vi uživate zaista fantastično. Ja moram da priznam da retko kad sam ovako uzbuđena
kao što sam uzbuđena danas. Prosto su mi emocije na neki način, ne znam, ovo je naša beba koja je napunila godinu dana. Želim naša bebi, našoj Grand televiziji da poraste, da bude snažna, da bude jaka, da uvek ima ovako dobre saradnike i prijatelje kao što smo započeli sa ovom prvom godinom i da se širi i da se naravno nadgrađuje. A naravno našim dragim gledalcima želim da zajedno danas sa svima nama nazdrave, evo, prvoj godišnici Grand televizije. Na kraju rodnoj kući došao sam ja i shvatio odmah šta je moja sudbina. Saša Popović održao je zdravicu za sve zaposlene na televiziji, nakon čega se priključio opštem veselju na Bini. Utiske o prvoj godini postojanja poverio nam je i direktor Grand televizije Goran Šljivić. To je mala ekipa, nas 70, koji drže četiri ova velika studija i gde se svakodnevno radi kao u Hollywoodu. Mi smo na nivou jedne velike televizije po proizvodnji programa. Od pevača iz Grandovog jata saznali smo i koje emisije sa Grand televizije najviše vole da prate i koja su im omiljena TV lica. Ali naravno, Saša Popović je najbolji voditelj ipak. Sa svima dobar, a pogotovo sa voditeljkama. Za Vesnu Milanović. Pa sa njom se družim stvarno godinama i privatno se dobro znamo, kao što rekoh, i fenomenalna osoba i veliki profesionalac u svom poslu, tako da Vecu baš volim. Kad nije dnevnik neki, ja sam non stop na Grandu, tako da nemojte da me pitate, sve gledam. To je Koktel, Halo, Halo, ima još naravno interesantnih emisija kao što su Grand spektakl, Grand kako News, Grand naša News, emisija je slatka, Boga mi, jeste? Jao, Grand News, pa da, Grand News. Moram da pohvalim vas. Mislim, stvarno moram da vas pohvalim, jer sve priloge koje ste radili o meni su tako bili spontani, tako nekako sam ja predstavljena do sada u najboljem mogućem svetu. To volim iz profila, to mi je ono, to mi je nekako lako ozbiljan format. Najviše volim emisije koje su posvećene muzici. Kad god prebacim na Grand, muzika je, znaš, i to mi je omiljeno, ono, nikad mi se nije desilo da promenim kanal, kad prebacim recimo na Grand, uvek bude bar jedno 15-20 minuta kada naiđu reklame, e onda kad naiđu reklame, onda menjam kanal. Ne, ja ne idem na to, čak i kada ovo srce strada, ja čom si me stvorio, bravo care, svi naš kraj nek slave. Milica Pavlović je specijalno za ovu priliku poželjela da izmeni lični opis, te je tipično ženski promenila frizuru. Mislim da je pravo vreme da napravim promenu. 3-4 godine bila sam skoro pa slična, a nekako sada sam otišla u salon na finiranje i rekla, ej, radi nešto, pa kao kratimo vrhove, ne, radi nešto, šiške, da. Ti si divlja mačka, ti si tigrica. Ana Sević mamila je uzdahe prisutnih, s obzirom na to da je za ovu grandioznu priliku ponela vrlo atraktivnu haljinu. To je neka divlja životinja, što je najbitnije, ne znamo koja. Ja mislim da je ovo leopard, ali ne bih se kladila. Majica koju je Amar Gile poneo ovom prilikom otkrivala je njegove 4 tetovaže, te smo ih skenirali kako bismo saznali značenja istih. Ovo je Ne prestaju moje kiše. To je moja prva pjesma koju sam snimio. Ne prestaju moje kiše, sad i tebe nema više. Ovamo isto vezano za muziku. Ovo je moja majka i ja. I ovo je datum od mog prijatelja kad smo se upoznali. Ti moje zlato, ti moje zlato. Budući da Milica Todorović redovno trenira boks, pomislili smo da više ne smemo olako da je provociramo.
Čekaj, odlepila ti se trepavica, žmuri. E, tako. Evo se nam početi spada, ceo život na divama. Samo da me ne dirate. Pa, počela sam da treniram u zadnje vreme. Svaki dan. 2,5 kg za 3 nedelje, da. Stomak skroz ravan, sad ne mogu ti podižem, ovde nemam brus, ali skroz ravno, vidiš. Ali sad kad ojačam, kad dođem na tebe. Ana Bekuta nam se pohvalila da joj je nakon 24 godine konačno uručeno jedno značajno priznanje u Skoplju. Jeste, to mi je uručena nagrada za najslušaniju pesmu između dva festivala, pošto je pesma Stari od Čumbušlija, koju sam 91. pevala dole, do 92. bila najslušanija pesma s tog festivala. Eto, sticaj okolnosti da mi je uručena tek nedavno. Sanjala sam kao mala, Biedermajer sav odlala, haljinu dugu belu kako oblačim. Zanimalo nas je i da li je zgodna kostovka ubedila verenika Miljana da organizuju svadbeno veselje. O svadbi sam prestala da pričam zato što, a i počinje da me nervira to pitanje, jer svaki dan pričam kako Miljan neće da pravi svadbu, dosadila sam samo i sebi, a kamo li gledocima. Zbog tebe nebo, pucam u nebo, pravim kršilo. Osim što je vidno preplanuo, Milan Dinčić Dinče je poneo i specifičnu frizuru. Sunčao se na terasi, ako mi veruješ. Da. Pa ovih dana je bilo uvek po 25, danas 27 stepeni, tako da malo sam i izgoreo. Mi se malo promena imidža uvek prija. Tako da ovo je sad trend i meni se to pre svega sviđa i ono, lepo se osjećam s novom frizuricom. Nekretnine, sve je to na moje ime, sama stekla, pa za mene nema zide. Grandiozna kamera uočila je da Nadica Ademov muku muči sa haljinom, te smo je pitali koliko puta se saplela dok nije kročila na binu. Usnimili smo i opekotinu na njenoj ruci. Ja sam se saplela čim sam izašla iz kuće. Nisam mogla da, jer imam previsoke štikle, molim vas. Previsoko, da. I zapljela sam se do par puta, ali dobro, sada sam živa. Pa opekla sam sa voskom, depilacija. Eto mi žene, kako propatimo. Medena, kome noćas bit će samo nevolja. Medena, zapašće ti na kolena. Bilja Sečivanović i Milan Topalović su nam se u jednom trenutku učinili slični, a nismo ni znali da su se međusobno pobratili. Sestra moja, pa ja. Ja nju tako i zovem, Miljo, sestra moja. A slažemo se, jel da? Meni se slaže. Dođemo vam kao bračni par, kao Topalko, Miljo, držite. Kao Ace Bilja. Volim te, tako te ludo volim, ali reći te, ne mogu reći sve. Učinilo nam se iz daleka da Rada Sarić i Miloš Vujanović nešto pokušavaju da sakriju od nas. Mi smo sad u vezi. Da. Ali u svakom šalimo malo istinu. Pa vidi, lepije mogu ti reći. Nije loš. Dobro, i ona je lepa sad, mislim. Ja, što se postideo? Pa mi smo spojeni već, mislim, onaj... Kako smo... Ne fizički, mislim. Da se mi odvojimo, da imamo odvojene. Mi smo psihički spojeni sad, ovaj... Dobrodošli u Grand News. Urednik emisije Grand News Siniša Medić izuzetno je ponosan budući da se upravo navršilo godinu dana postojanja emisije koja iz dana u dan ubira najveće pohvale i izveštava vas o kretanju zvezda. Ovo je moj raj. Malo ćemo proverimo ton, bina je stabilna, imamo lepo vreme, dobro smo raspoloženi. Mada nije kutak, jer prvo ovde vreme je jako hladno. Evo naša ekipa Grand News je od samog početka na Grad Narodne televiziji. Evo za godinu dana kada sumiramo sve ono što smo uradili, zaista smo uradili mnogo, mnogo lepih emisija, propratili mnogo dobrih i lepih događaja, tako da sam veoma zadovoljan. Pri kraju emisije Vesna Milanović i Goran Čomor su nam s ponosom poverili impresije o uspehu Grand televizije, ali i neke dalje planove. Zaista sam
presrećna i to nije laskanje i nije fraza. I sama znaš koliko se svi ovde dobro slažemo i lepo družimo. Na kraju krajeva dobili smo i neke bebe u grad produkciji, neki su se ljudi zaljubili, uskoro se očekuju svadbe, tako da se zaista radujem jer smo brava mala porodica, a zaista radimo veliki i ozbiljan Sizifov posao. Za samo godinu dana postali smo jedna od najuticajnijih televizija u svetu, postali smo vrlo gledani i nema ničeg lepšeg nego kad znate da ljudi cene ono što vi radite. Ovo je televizija gde ljudi zaposleni dolaze sa osmehom, srećni, dolaze, rade zabavu, usrećuju druge ljude, nama su srca ispunjena, vrlo je lepo moći raditi ono što voliš i zaista smo srećni zbog toga. Grandiozno veselje nastavljeno je do kasnih sati, jer su se entuzijazam zaposlenih, novi, ali i aktuelni projekti i pre svega odlični rezultati televizije svakako morali adekvatno proslaviti. Ono što vam ovim povodom obećavamo jeste da ćemo se i dalje truditi da budemo još bolji, kako bismo izašli u susret svim vašim željama i očekivanjima. Pratite Grad News i narednih dana. Doviđenja!